Ćao ljudi, dobrodošli u Black Devil, danas ćemo igrati Happy Wheels 5. epizoda, nastavljamo tournament, 1-1 je. I krećemo sa tournamentom, samo je naravno moj brat Luka i krećemo. Ja prvi igram. Tu su otac i sin koji driftaju po flašama i nisu uspjeli. Gas! I gotov je Luka. Sad je ja. Kad je na redu? I to je taj Victory 2-1 za mene. Na redu je Luka 2-1 za mene i harpunir rokaju sa leđa. Ali on je gotov. Harpunir rokaju sa leđa. Preskačem sve. Bombe sve. Letim iz vazduha u vazduh. I 3-1. 3-1. Fuck you. Izgleda da će ova epizoda trajati kratko. Ne zna se. Luka je na redu i kreće. Da li će uspjeti da preskoči? Ne zna se i... Ode sin, ode sin, ode sin. Neće da žrtvuje sina. I... Da. I... Krećem ja sa igrom. Ako se nisam predstavio u ranijim epizodama, ja se zovem Gagi. I želim da pobedim Luku. Idemo. Čale i sin. Da će sin čume, neće ovdje sin. Oh my gosh. Idemo. Tu su Čale i sin, kao uvek. Koji su negde propali, ne znam šta da radim. Šta je ovo? Luka je na redu. Baš. Ajde. Super. Idu otac i sin. 200 na sat. 200 na sat. Krivina 200 na sat. Obožavam tu brzinu. 200 na sat. Ko će brže, ko će bolje. 200 na sat. Ali on ide u krug. Ne razume da ide u krug. To mačko, to pa je. Damn it! Ide. Gigili. Da li će uspjeti da pobedi? Mladog Luku proleta. Naravno da neće. Naravno da hoće. On lupa gluposti. 3-1 je za mene, znači zna se ko će da pobedi. Ja. Pobedi. Ja. Idemo. Drifta Čale. Otvaraj. Timmy, no! Šta? Samo Čale ide po planinama. Ove šeme. Timmy! Victory! 4-1 za mene. 4-1. Oh my god! Oh my god! Oh my god! Stava smak sveta. Ajde idemo.
4-1 za mene, Luka na redu i gledat ću da ga oderem. A sutra, dok ja samo puštam. Fudbal! Nije. I ne može Luka dalje. Opa! Kakav akrobata! Oh my god! Šta je ovo? Victory! 5-1! 5-1! Rezultat je 5-1. Luka je izgubio. 5-2. 5-2, pardon. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Ćao!